Šta zanima naše gledalce? Zanima ih naše slušalce. Mi smo 24 godine u Nemačkoj. Tamo smo porodično. Čerke sam mu dao. Još Miku i Gibu da oženim. Mileta smo ženili. Gibu i Miku još sad treba još malo da se ženimo i njih. Pa će da vidimo kako će tu da bude. Biće još dva člana porodice u našu kuću. I sad da vam kažem, mogu još da vam pričam neki doživljaj od mojeg sviranja. Pa počeo si i opet si okrenuo drugo.